Ja sam samo htio da te upozorim da Aleksa i Vukašin rade protiv mene, a samim tim i protiv tebe. Aleksa i Vukašin? Mhm. Mama, hoće sve da nam otmu. A kako si to saznao? Rekao mi Matija. Matija? Mislim, on ih je lično čuo kako šuruju. A ja mislim da njemu možemo da verujemo. Da, naravno. Tetkin dečak. Celu noć nisam spavala. Pa šta ako je Matija stvarno odlepio zbog mene? Pobogu, Jelena, ti ko s kruške da si omlaćena. Kako ne shvataš da je to kod njega mnogo dublje? A dobro, shvatam, ali bi mi prijelo saznanje da je zbog mene. Još uvijek je omemen lekovima. Da li su stigli rezultati analize krvi? Malo pre su stigli. Ja sam ištampao vaš primjer, kako hoćete, mogu i na mail da vam pustim. Ne treba. To ti je prvi deo, drugi deo po obavljenom poslu. Hoću da znaš još jednu stvar. Koju? Neću dozvoliti nikada nikome da otme nešto što pripada porodici Kanački. Ako se slažeš sa mnom, onda smo zajedno u ovome saveznici. Protiv Aleksa i Vukašina? Protiv svakog ko nasrne na Kanačke. I na ono što je Boško stvorio. Hteo sam da te zamolim još jednu stvar. Aj, reci. Da ubaciš Luki crva u glavu. Luki? Da. Da mu kažeš da se nešto čudno dešava u magacinu. I ono što si saznalo u vezi remonta vozila. On ne deluje meni baš kao osoba koju će to preterano da zanima. Izgleda ne poznaješ samo mene. A i siguran sam da ćeš naći način da ga zainteresuješ. I sad me precenjuješ, sad... Samo sam realan. Bote, ne mogu da verujem kako se sve lepo skocka. Ne znam, meni sve to nekako deluje. Šta sad hoćeš? Jesi ti ikad u životu zadovoljna? Ne, nego jednostavno se sve prelako izdešavalo. Fija, nije se sve prelako izdešavalo, nego sam ja pametno odigrao, kapiraš? Najvažnija stvar je da meni Keva sad veruje. I sve sam ispričao. Jesi sve ovo što planiraju Aleksa i Vukašina. To sad sve znam. Još kad sam im rekao da mi Matija sve ispričao, a njoj sve je bilo kristalno jasno. Matija. A Matija? Rekao si da ti je sve ispričao Matija. Tako je. Nemam ja šta krijem. Ja igram otvorenih karata. Ovo je doktorova asistentkinja Rada. Dobar dan, Rada, drago mi je. Ada, drago mi je. Ona je ključna. Kako je ona ključna? Ona je psihijatar, ali Ada to ne sme da zna. Ona će da je procenjuje. Ja... Vukašin? Papa? Ne razumem. Pa Ada ti je otpustila Vukašina i najurila ga iz kući. A kako to vezima sa mnom? Ne znam, to ti meni reci. Mada me i ne zanima, pošto je to prošlost. Vidi, da on ima neke veze sa mnom, on tebe ne bi našao. E tu te čekam, Tico. Pa tu te čekam, to je isto i on rekao. Znam da radite u paru. To samo znači da logično razmišljam. Nemojte meni prodati te priče. Vidi, kako god, meni od porodice Kanački ne treba ništa. Osim onoga što si već planirao da uzmiš. Pa, zapravo, ja nisam ginekolog. Ja sam psihijatar. Akademik Marković je bio moj profesor i zamolio me za uslugu, a ja prosto nisam mogla da ga odbijem, znate. Ja prema njemu osjećam duboko poštovanje i ogromnu zahvalnost. Ovu kancelariju ću ja da pazarim za sebe. Znaš kako ću da je sredim? Pa ima da izgleda kao bombona. Šta je sa mojim asistentom? Jesi dao oglas u novinama? Koliko se njih javilo? Nisam dao oglas. Ti to hoćeš da kažeš da si postupio suprotno mojim direktivama? Ja uvek imam rešenje. Ajde da čujem rešenje. Pre svega, to je osoba koja se tebi mnogo, mnogo, mnogo divi. A ko je taj? E, možda je bolje prvo da se upoznate.
Kažu da život piše romane, kažu da život nije fair. Ponekad pogodi, ali često mane, i sve je neizvesno osim sudbine. Kao u ljubavi i u ratu, za se nema pravila. Imaš jedan život, samo jednu šansu, da postaneš nikom ili zvezda svemira. Igra sudbine kao kolo sreće, nekoga hoće, nekoga baš neće. Kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci svoje sudbine. Zdravo. Pa ja sam. Da, ovo mi je novi broj. Stari više nije u funkciji, ovaj me moriši. Da. Reci mi, jesi li pregledao one rezultate? I? Nemoj da mi šalješ ništa. Nikakav mail, ne. Neću nikakve tragove. Nego ti to lepo odštampaj, ali napiši mi što opširnije, sam puno detalja i doći ću ja da pokupim. Ajde, zdravo. Dobroveče. Dobroveče. Gde je Keva? U pozorištu. Sofija? Gore kod vas u sobi. Lepo. Znači i sami smo. Molim, kako to mislite? Pa, mislim, nema više Vukašina. A ako saznam da na bilo koji način šuruješ sa njim, neće biti ni tebe. To ti obećavam. Ne šurujem. On je ugasio njegov broj i ne može više da se dobije. Što je bezobrazno? A čekaj, znači zvala si ga? Nisam ja. A, nego? Lila. Lila. Dobro, ja sad upozoravam tebe, ja upozorit ću i Lilo. Ja sam gazda ove kuće. I ko se bude čuo sa tim izdajnikom, lično ću ga oterati odavde. Bez obzira da li je posluga ili rod. Kapiraš? Bro. Kako si? Stabilno, ti? Obuzdavam se. Te napao? Samo verbalno. Nisi bar da... A, ne, odavno se ja ne pecam na njegove udice. Znači, tebe je ljubav prosvetlila?
Recimo da sam imao sreće. Za razliku od njega. Baš tako. Momenat! Izvinite što sam zakasnila. Niste zakasnili. Hvala ti za sve. Zahvali se Bošku. Ovo je dobro. Pošto smo se okupili, predlažem da započnemo prvu sednicu kriznog štaba. Sedite, molim se. Ajde. Aleksa ti nije rekao gde ide? Nije, a iskreno nisam ga ni pitala. Ma samo se ti tako opusti nonšalantno, nemoj ništa da pitaš. Pa posle ima da bude ko ne pita, naknadno se pita. Ja imam poverenje u njega. A čudi me da mi se nije javio. Mene to uopšte ne čudi. Baš tata, hteo sam da idem sa njim kod tiće na piću. Kod tiće? Mm. Ali si ti prso. A što, šta fali? Ej, podsjeti me posle na što ti kaže. Kaži sad. Ko zna gde ću posle da budem? Možda propustim nešto epohalno. Evo, ništa bitno, verujem. E, dosta mi je, nemoj. Dosta je samo kad biju. Ovu salatu moraš da pojedeš, zbog bebe mi je. Za tebe me baš briga. Jadi, bre, što te tera, ajde, jadi. Ti si još tu? Pa šteta da dan gubiš da ti život prođe u bircusu. Ajde, idem ja. Pa gde ćete sad svi? Pa nećete valjda da me ostavite nasamo sa ovim baksuzom? Pa ja po ceo dan sama čamim u ovoj kući dok svi vi kao nešto radite. A kad dođe veče i vreme za moj društveni život, vi opet imate neka posla ili rad po sekcijama. Idem da prošetam sa drugaricom. U, odlično. Mogu i ja tamo da protegnem noge, nisam odavno. Ima neki problem, pa... Pa šta, pa gde su problemi? Tu je i pančeta. To si pametno rekla. Ovo ti zlata vredi. Mislim na rešenje problema, zluradi. Pančeta stiljiva je baš. Stvarno ne bih da je dovodim u neprijatnu situaciju. Mislim tu moju drugaricu. Pa šta, jel ja proždirem stiljive devojke? Ne. Samo pristojne muškarice, da. Ali misliš na sebe ili na tiću? Na obojicu. Pa taj koji od vas dvojice sastavi ne jednog, nego pola pristojnog muškarca, sigurno će dobiti neku nagradu za doprinos u zoologiji. Nado, idi ti, ja moram sa pančetom nešto da popričam o poverenju. Opa, neka tajna. Mm-hmm. Ajde, idi. Ajde, šta se ukupala ko da te neko zadržava? Ide. Ajde. Ćao. Ćao, ćao. Ćao. Aha. Gde ćeš ti sad? Taktička varka. Samo sam hteo da pustiš dete da izađe. Ovo ću ti zapamtiti. Uol si pokvaren! Ne radim ovo zbog imovine Kanačkih. Ne treba mi ni jedan jedini dinar. Ako ovo uradim, uradit ću to isključivo zbog obećanja koje sam dao Bošku. Sve sam shvatila. I beskrajno sam ti zahvalna na to. Znam kako vam je. Hoću da vam se zahvalim što ste prihvatili moj predlog i došli ovde. Vukašine, stani! Sedi ovam. Samo pod uslovom da mi dozvolite da vam kažem istinu o Sofiji i Matiji. Slušam. Slučajno sam čuo razgovor između Luke i Matije. I onda sam samo sve to povezao, jasno je kao dan. Sofija je smislila laž
da je čula Aleksin i moj razgovor kako kujemo zaveru protiv vas. A Matija je to sam sopstvenim ušima čuo. Huškao Luku da vam podhitno oduzme radnu sposobnost, proglasi ludom i postane vaš staratelj. Molim? Baš tako. Da on bude moj staratelj. Pa da, kako bi nastavio da igra onako kako Sofija i Matija sviraju. Pošto mu je Matija, i to sam čuo lično, savjetovao da što pre poništi vaš ugovor o podeli imovine. Pare. Svuda samo proklete pare. Da. Koje nikom nisu donele ni sreću, ni besmrtnost, ni spokoj. A Boga mi, ni pamet. Ti misliš da Sofija i Matija... Nisu samo partneri u zločinu, već i u krevetu. Bednici. I sad, pre nego što vam saopštim kakav je dalje plan, moram vam reći još par stvari. Lila je bila kod Donke. Molim? Uspeo sam to nekako da sredim. Kasnije ću vam ispričati šta se tačno desilo. Onda se tu upleo i Aleksa, ali sam i to sredio preko komarca. O gospode, Bože, pa šta će još da me snađe? Lilu moramo razuveriti da ste ludi i sprečiti da na bilo koji način sazna da vas je Sofija trovala, jer će ona raščerupati. Ubiće me rođena tetka. Ubiće me svojom preteranom brigom. Da znaš da ću stvarno da poludim zato što sam fina. Ne prizivajte ono što su vam pripremali. Dakle, prvo, niko ne sme da sazna da su Sofija i Matija provaljeni. Niko. Slažem se. Aleksa zna. Njemu sam rekao. I kako je on reagovao? Imamo ga kao saveznika. Lepi moj sin. Zato imam plan koji moramo sprovesti hiruškom preciznošću. Da čujem. Prvo ćemo uporediti analizu krvi koja je uzeta od Matije i od vas, kako bismo dokazali da ste trovani istim čajem. Da vam i tu razvejem svaku sumnju. Bojim se da je za to kasno. Meni sutra uzimaju krv. Sutra dovodi Lila akademika Markovića da me pregleda. Ja ću akademiku reći da Lilu ubedi da je sa vama sve u redu. Ali meni će tek sutra uzeti krvi. Mislim da je to onda kasno za analizu. To je već gotovo. A šta je gotovo? Pa ja sam vam uzeo krv. Kako si mi ti uzeo krv? Pa lepo, ono, kad ste bili u onom stanju, spavali ste. Pa koga si dovodio ovde? Pa šta ako se pročuje? Nisam nikog dovodio, lično sam to uradio, gospođo. Sam? Pa da. Imali smo mi obuku u okviru službe. Nekima smo vadili krv, nekima smo čupali. Dobro, dobro, Vukašine, ne želim ništa da znam. Dođe mi da poludim pa da se odmorim. Ovde kao da živim u ludnici. Opet vi prizivate. I koji je plan? Sutra ujutru ćete me pred Lukom otpustiti. Molim? I to ćete uraditi oholo i surovo. Ja tebe? Tako je. Jedino će tako Luka poverovati da je dobio bitku. Da bi Sofija i Matija izgubili rat. Tako je. Nisam spokojna zbog ovoga što smo uradili. Ne vrinite, sve je pod kontrolom. Dobio sam Matijinu analizu krvi. I?
Pa sam onda ja te obe analize prosledio jednom vrhunskom stručnjaku koji je to sve uporedio i došao do sledećeg zaključka. U pitanju je isti otrov, s tim što je kod Matije mnogo veća koncentracija jer se nalio čajem. Znači čaj? Čaj. Kakvi ološi. Dugo ti je trebalo da dođeš. Šta je tako hitno? Primi moje saučešće. Kakvo saučešće? Umro ti je ljubavnik. Prvo sam čula da je tvoja žena podnela zahtev za razvod braka. Sam došla da s tobom podelim tu radost. A od koga si to čula, a? Nije važno od koga sam čula, a važno je ono drugo. Šta drugo? Zašto ti je to uradila? Pošto vidim da ti nije rekla, ja ću ti reći. Zato što je neko poslao eksplicitne fotografije tvog golog tela po kome skače moja kuma, Sofija Šubarević. Ljubka, neće ti je dobro. Ljubka, gušiš se, Ljubka. Gušiš se. Peraj se, životinjo. Donka. Donka. Od njega je ostalo samo jedno upraženo mesto u Vrhovnom sudu. Nije umro. Živ je. Dobro, dobro, dobro. Šalim se, nije umro. Na aparatima je. Bore mu se za život. Ali što se mene tiče, on kao da je umro. A otkud ti znaš za njega i mene? A šta ja to pa ne znam? Umesto da mi budeš zahvalna što sam te oslobodio bede. Znači ti si taj koji je poslao fotografije njegovoj ženi. Pronicljiva si. A ona je odmah mene zvala. Mislila je da sam ja. Glupa je. Nego osjećam da me nisi pozvao ovde da bi se zezao sa tom pričom da je mrtav. Tačno. Popimo po jednu za pokoj duše uvaženog sudije, pa da nastavimo. Živ je, Bruneru, rekla sam ti da je živ. Dobro, dobro. Ako i nije umro, što se mene tiče, on je za mene otpisan. Što, naravno, i tebi savjetujem. Našao sam ti nekoga na koga možeš da se osloniš. U svakom smislu. Nekoga sa kim si bila vrlo intimna ranije. A i on će se obradovati, jer se našao u potpuno novim okolnostima. Ko je to? O, znači, spisak mogućih kandidata ti je poduži, a? Ajde, molim te, ne budi prost. Dobro, dobro, dobro. Kad ga budeš videla, sve ćeš razumeti. Molio sam da u vašim telefonima moje ime ispravite u profesor. Profesor? Da, to mi je bilo ime dok sam radio u ilegali. Ovde ćemo se u buduće sastajati i niko ne sme da zna za ovo. Samo što Mila nije poverovala da te Ada otpustila. Pametna devojka. Nju treba u svakom slučaju držati što dalje od ovoga, ali ukoliko se ukaže potreba, uključit ćemo je jer je to osoba od potpunog poverenja. Dakle, sve smo se dogovorili. Vukašine, molim te, možeš da nas ostaviš na samo neki minut? Izvini. Naravno, nema problema. Nisam došao ovde da vodim privatne razgovore sa tobom. Htela sam da ti se zahvalim. Za šta? Čula sam šta si sve uradio za mene. Znam da si dolazio i da sam te grlila. Aj pa zaboravi. Ja se ne sećam svega toga. To je za mene bio košmar, ali i najlepši san. E pa ne oslanjaj se previše na snove. Hvala ti. Nema potrebe da mi se zahvaljuješ ni ti ni bilo ko drugi. Znam
koliko je za tebe sve ovo teško. Si sigurna da znaš? Dobri čoveč. A si to rekli Marijani, Komarcu i ne znam još s kim šuruješ sve. Aleksa, molim te, ne budi u zabludi. Ne zanima. Ja nisam imala nikakve veze sa tim što ti je Marijana uradila. Pa si joj prešla preko toga. Treba mi u borbi protiv Sofije. I onda si izabrala najgoru. Najgore u toj borbi i trebaju. Dno se sa dnom u blatu valja. A Komarac? Kunem ti se da nemam nikakve veze sa njim. Ja njega nikad nisam ni videla. To su neke nesretne okolnosti u koje su se uplele Višnja i Lila. Priznajem da sam i ja pogazio neke svoje principe da bih pobedio u ovoj borbi. Ali hoću da znaš jednu stvar. Ja ovo ne radim zbog tebe. Ovo radim isključivo zbog Boška. Onako me već sramota zbog svega ovoga. Hoću kad uzmem makar njegovu sliku da budem čist. Sine moj, to ima veze jedino sa tvojom čašću i sa tvojim poštenjem. Ne zovi me sine. A ne zovem te to ja. To se samo iz mene izgovara. Gde si ti do sad, čoveče? Dugo te nije bilo. Rešavao sam nešto privatno. Da bi nešto drugo takođe privatno mogao da nastavim da rešavam. Razveo si se? Umrla je, nažalost. Moje saučešće. Pa šta si onda rešavao? Nadam se da je nisi ubio. Samo sam i sahranio. To je od mene sasvim dovoljno. A ti tvog dečka nisi ni sahranila. Samo si ga dotukla. Onesposobila si ga za ceo život. Bar se nadam da je tako. Ma stvarno, ja nikad u životu nisam voleo to debelo krme. Meni nije jasno kako si ti uopšte mogla da budiš sa njim. Hoćeš da prestaneš? Dobro. Dobro, šta se ljutiš? Našao sam ti boljeg. Koga? Nestrpljiva si da čuješ, a? A više radoznala. Da. Već večeras ćeš se videti sa njim. Moje je samo da ti kažem kad i gde. Jao, Bruneru, šta ti meni radiš? Ne pamtim kad sam išla u poslastičarnicu. Pa ništa jednostavnije. Mogu da vas vodim svaki dan. Mislim tebe i Bejan. Pošto ste sad nerazdvojne, a volit ću je i kad poraste. A tebe neću da volim, samo da znaš. Ti možda nećeš hteti. A beba će sigurno da voli kolače. A ja ih obožavam. Saginja. Malo je provedno to što radiš. Jebote, ne može čovek više da kaže ni da voli kolače da jede. Pa, ja sam mislila da si ti mene zvao da bismo pričali o nečemu drugom. Pa, jesam. Pa, slušam. Pa vidi, moramo malo neke stvari da modifikujemo. Pa, da modifikujemo. Mislim da budu korisne i tebi i meni. Pre tebe sad ništa ne razumem. Ne razumeš? Ne? Uopšte? Ne. Pa vidi, smislio sam jedan plan, ali ne znam da li će ti se svidjeti. Samo imaš ovde nešto. Samo, ma ne, okej, tako.
A što ti pričaš sa mnom tako ko da ja nisam najstariji, ono? Zato što brinem. Znaš koliko mi je stalo do tebe. Pa, dobro, brini, ali preteruješ, ono. Šta ti imaš da se viđeš sad sa tim Jankom i da ideš njim po kafićima? Otkud sad to? Pa, ispo je korektan kada su me prebili. On korektan? Pa, korektan. Pa, to je jedna stoka pokvarana, ja sam sigurna da ti on namestio te batine. A ti si previše paranoična i prestani da gledaš te svoje filmove, znaš. Ti misliš da su svi zlikovci koji samo sede i smišljaju neko zlodelo. Ja ne mislim. Ja sam sigurna da je on jedan ološ. I ubeđena sam da samo čeka priliku da ti iskoristi stoka pokvarena. Da mi iskoristi, šta? Pa on može mene da iskoristi eventualno u kafani da mi užicka pivo. Ja ne mogu da verujem koliko si ti naivan. Šta ti misliš da sam ja glup? Ajde, samo molim te me poslušaj. A, znaš šta, ti bi najviše volela da mene i Nadu staviš u neki kavez i nas držiš tu kao kanarince. Pa, majke. Ludaku. Paranojo. Pa, paranojična si. Pa, nije. Dođi. Baš si paranojična. Ali nemoj da se vičeš s njim. Paranojična. Molim te. Paranojična. Pa, kad te molim. Sve sam isjebao. Kamen na kamenu od njih neće ostati. Znači, pazi ovo, Vukašin više ne postoji. Aleksa je manji od makovog zrna. A Keva je ispala legenda, kao što sam i mislio. I ono što je najvažnije, veruj mi. Ne zanosa se, molim te. Jebote, ti nikad nisi zadovoljna. Samo sam oprezna. Ne možeš molim te mi pojasniš ovaj, recimo, šta sad taj tvoj oprez nama govori? Pa, vidiš, malo mi je sumnjivo kako je Ada tek tako oterala Vukašina. A, ti bi izgleda mozak nekad prebaci na autopilota i onda samo klaparaš tako uprazno tom vilicom. Kako si ti pametan. Pametan. A i hrabar si, moram ti priznati. E pa vidiš, još jednom tako nešto reci i ne garantujem ti za život. Pa, slatka si. A i malo mučni tom glavom. Znači, nije ti jasno kako je Ada tek tako šutnula Vukašina? Nije mi jasno. Nije ti jasno. I pored toga što znaš da je isto tako šutnula Aleksu, za koga je 30 godina mislila da je joj sin. A? Kapiraš? Nego... Pošto već do sad nismo napravili dete, ja mislim da je sad pravi trenutak. Pa evo, reci realno, svako dete voli da ima Ćaleta povednika. Luka šampion. A šta mislim? A? Što si ti nervozna i uplašena zbog Matije? Pa zato što sam bivša devojka. E, to je isto, rekao i onaj kreten sa psihijatri. I sve sam po redu opsovala koliko su nevaspitani. Na šta sam im još rekao? Da ima da im dođem tamo i da zapalim celu ustanu. Sa sve imenom i prezimenom. Sve sam im rekla, pa nek znaju. Nego su mi javili iz računovodstva da je vaš dug toliko velik da ga ni naš lovče ne može zakriliti. Prevedi. Vi ste persona non grata. Meni je jasno da između tebe i Ade postoji nešto. Ma ne, ma pusti bre to ova luda pančeta na što lupeta i ona i tiča.
svi mi vidimo da si se i ti promenio nabolje. Aleksa, to se njemu baš neće dopasti. Evo, ja ću da se potrudim da mu objasnim. Moj savjet. Mislim da bi bilo najpametnije kada bi ti organizovala jednu preskonferenciju. Ja ću da te stilizujem, nemoj da brineš oko toga, molim te. I tamo lepo narodu reci šta je prava istina. Višnja. Da? Daj mi, molim te, nešto žestoko. Jeste vi Jelena Radman? Jesam. Njegova bivša devojka. Pođite sa nama. A gde ćemo? U policijsku stanicu. Da date izjavu. Kakvu izjavu, čoveče? Reci mi šta je sa Matijom. Ne znam ja ko je Matija, ali znam... Pa ako ne znaš ko je Matija, što si dolazi ovde? Pa da vas hapsim. Šta? Molim? Moraš da dokažeš svoje mami da je voliš, da brineš za nju. Baš kao što ona pokazuje da si ti preči od svih drugih. Da. A hoću. A šta, kako mi se misli? Zaposli nekog novog umesto Lukašina. Da, to je dobra ideja. Samo što ja ne znam nikoga. A? Zato si se dobro oženio. Jer ja znam. Ajde, jedan. Ideš. Štiklicu na štiklicu. Lekala. Jedan. Lekala. Evo, dobro. Pa fin. Jaaa.